Tri dana posle vesti iz Pančeva, laboratorija preduzeća Gradska čistoća potvrdila je da i na teritoriji Beograda ima komaraca koji su zaraženi virusom zapadnog Nila. Još uvek nam je sveže sećanje na glumicu Miru Furlan, koja je podlegla posledicama te infekcije, zbog čega smo u goste pozvali direktora Zavoda za kožne i venerične bolesti, Primeriusa, doktora Aleksandra Adamovića. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Objasnite nam, molim vas, zašto je ovaj virus, virus zapadnog Nila, toliko opasan? Pa, komarci prenose taj virus, on jedna spada u onu grupu virusa, arbovirusa, koji napadaju i ljude i životinje. Obično žive kod ptica i tamo ne prave nikakve probleme. Oni su normalni maltene stanovnici. Nema nikakvih tegoba. Međutim, komarci kada sisaju krv od tih ptica, oni se zaraze virusom ovim zapadnog Nila i onda mogu, kada na ujedu, mogu nam preneti taj virus. Pa sad ovako, vidite, to bolje znaju od mene infektolozi, ali oko 80% slučajeva kada dođe do infekcije, ona će biti vrlo bezopasna, znači proći će asimptomatski, neće biti nikakvih maltene tegoba i to će trajati 3 do 4 dana, nedelju dana najviše i proći. Međutim, u nekih 20% slučajeva mogu se javiti, već može se javiti određena klinička slika u smislu muke, glavobolje, groznice, znači pojave temperature, čak i povraćanja. I te tegobe neće trajati duže od 3 do 7 dana. Je li to alarm da se javimo lekaru? Upravo taj simptom. Ne mora to biti alarm, mislim, može se pacijent javiti lekaru, ali to će uglavnom proći. Međutim, u nekih 3% slučajeva, znači jednom malom broju, može doći do, pa ne možemo reći komplikacije, ali dolazi do toga da virus napada centralni nervni sistem. Znači, može se javiti encefalitis, u stvari zapaljenje moždane mase, ili moždanih ovojnica, ili čak kičmene moždine. I ta zapaljenja i tad kad virus napadne taj deo centralnog nervnog sistema, onda će doći do određenih neuroloških ispada. Međutim, i ove tegobe vrlo često do 2 nedelje prođu. E sad, u jednom jako malom broju može doći do trajnih oštećenja, pa ćemo te neurološke ispade koji su se javili tokom bolesti javljati i kasnije kroz život. Tako da ne možemo reći da je uvek to vrlo teška infekcija. Znači, ona je najčešće u 80% slučaja, to je veliki broj, prođe potpuno asimptomatski, a ovaj broj od 20% je takav da može dati stvarno, vidite, i neke teške tegobe. Ko je ugrožen najviše? Pa to su oni građani naši koji su preko 50 godina. Ovo o čemu sam pričao, gde postoji jedna neurološka klinička slika, to će se javiti negde kod ljudi najčešće koji imaju preko 50 godina. Ovi mlađi jako retko. Ali čekajte, kada nas komarac ujede, za nas je to komarac. Mi ne znamo kakav je to komarac i šta on sadrži u sebi. Koji je prvi korak, šta prvo kada osetimo treba da se javimo lekaru, da posumnjamo da, jer znate šta, ujed komarca je poslednja stvar koja će nam pasti na pamet da se zbog toga osjećamo loše, je li tako? Evo ako, kad nas ujede komarac na mjestu ujeda, imat ćemo jednu alergijsku lokalnu reakciju. Znate, svaki komarac kada se ujede, on će ubaciti u svoju pljuvačku i napravit će se jedan mali čorić, mi kažemo papula, sa jednim malim plikčićem, mi kažemo vezikula, i to je ono što možemo videti. Međutim, ako počne da se javlja temperatura, ako počne da se javlja mučnina, glavobolja, sve ove tegobe koje sam opisao, onda se treba javiti lekaru i videti šta. Obično, pazite, u terapiji kod infekcije ovakve neke specifične terapije nema. Ona je uglavnom simptomatska. Tako da i kad dođete kod lekara dobit ćete nešto od antipiretika ili tako nešto. Znate, neka rehidracija i to bi bilo sve što bi bilo u toj terapiji. Znači, neke specifične terapije u lečenju virusa zapadnog Nila nema. I pretpostavljam da nema neke pretrage. Ono što je ključna stvar, treba reći da je prevencija nešto što je važno. Tako sam htjela da vas pitam. Kako da se zaštitimo? Je tu je ključna. To mi dermatolozi jako dobro znamo. Mi obično preporučujemo,
ajde od onih opštih stvari, stavite one mrežice na prozore, ne znam, ne izlazite napolje negde oko 6-7 sati kad je aktivnost komaraca najveća. Tako imate ih nekih opštih mesta koje treba voditi računa o tome, ali dobro je koristiti repelente. Repelenti su u stvari, nisu lekovi, nego su neka pomoćna sredstva, da ih tako nazovem. Što tamo utani? Tako je. Znači, to su sredstva koje u sebi sadrže eterična ulja. To su jaki, oni mirusi, eukaliptusa, anisa, mentola. Znači, ta ulja staviti u krem, u neki losion, mazati na sebe i bube uopšte beže. Mi kad u krpeljima kad pričamo, kažemo koristiti, a pogotovo kad su komarci u pitanju i onda koliko toliko uspemo sačuvati se ako već se nađemo na nekom otvorenom prostoru pored reke i tako dalje. Bitno je naravno i uništavanje larvi komaraca. Znači, ne čekati kad oni polete, pa ih imate na sve strane. Ja vidite da se to dešava ovdje, kao da na vreme nisu. Mislim da se uvek, oni koji rade taj posao, uvek kasne. Mislim da to treba, dok su oni još u obliku larvi, u onim vodama, pre nego što će da polete, da već ta treba uništavati te larve, da ne bi imali broj komaraca koji imamo vrlo brzo. Ali to onda znači na proleće, oprostite, da treba prskanja, ne na leto? Tako je. To bi već tada trebalo da se radi, da već tada nemamo količine komaraca koje imamo sada. Kažem, preventive mislim da je tu ključna stvar. Da, i da ne paničimo, s obzirom da smo uvek u epidemiji koronavirusa i još da razmišljamo o komarcima, bilo bi previše, složit ćete se. Hvala vam puno. Hvala vam mnogo što ste me pozvali.